Jazz balet je moderna umetnička igra proizašla iz klasičnog baleta, bazira se na baletskoj tehnici koja je dopunjena savremenim plesnim elementima i slobodnim pokretima. Za ovaj ples se vezuje sloboda, energija, dinamika i moderna muzika. U Staroj Pazovi pirueta radi od 2011. godine sa dve grupe podeljenih po uzrastu i po nivou znanja dva puta nedeljno u Energy's Fitness Gymu. Sa njima dosta radimo korektivne vežbe tela, osnove elemente baleta, klasičnog, modernog i jazz baleta, sve to spajamo u neke koreografije i gimnastiku radimo. Treninzi i koreografije se uvek usklađuju sa starosnom dobi, a balet doprinosi postizanju pravilnog držanja lepote pokreta i koordinaciji. Zato što mi se sviđa kako mi treniramo i sviđaju mi se koreografije. Osvojili smo i prvo i drugo i treće mesto, ali najviše i prvo mesto. Devojčice su učestvovale na velikom broju takmičenja, kako u Srbiji, tako i u inostranstvu, i ostvarile su veoma zapažen rezultat. Posebno bih izdvojila takmičenje koje se dogodilo u novembru u Pragu. To je prelepo veliko takmičenje gde dođe preko 3000 igrača iz cele Evrope. Tu smo postigli znatne rezultate, takođe prošle godine u Beču, u februara, rezultate, a poslednje takmičenje na kojoj smo bili jeste Sirmion Open Dance i tu su ove devojčice iz Pazova osvojile prvo mesto u njihovim kategorijama. Sportsko-plesno udruženje Pirueta sledeće godine proslavlja jubilej 10 godina postojanja, trenutno broj 150 članova raspoređenih u tri ogranka u Staroj Pazovi, Inđiji i Beogradu.